mlad, kad možda sam da bude više sad da detalje možda malo više, ali to, valjda da je tu.
Ok, vratili smo se. Pola sata zakašnjenja, izvinite, gospodine Šabiću, malo smo produžili sa javnim nabavkama. Ovaj onda deo će i biti zapravo kraći za ovih pola sata, osim ako se ne složimo da ono pauzu za kafu preskočimo, jer gospodin Šabić mora da ide, znači, po završetku, kao što je planirano, što je pola četiri. Dobro, dajem reč vam. Nisam morao, hvala, mislim, ja sam planirao. Ljudima iz medija, mislim, ne samo zato što to volim, nego zato što mislim da mi je to i obaveza. Ti kontakte su različite, vrlo često i ovakvi, dakle, kako reče Željk, usmereni na edukaciju, no ne mislim da je baš reč o nekakvoj klasičnoj edukaciji, pa neću ni, nemam nameru da pričam nešto iz katedra, možda hoću na samom početku, dakle, da dam nekakav šlagvort, da podsjetim vas na neke osnovne stvari iz zakona koje mnogi novinari, nažalost, ne znaju. Ono što se desilo ovih 6-7 godina je zapravo da su novinari stvarno masovno počeli da koriste zakon i samom činjenicom da ga koriste u stvari i da unapređuju njegovu primjenu. Ali ga više koriste, kako bi rekao, još uvek mnogi instinktivno i intuitivno nego na pravi način. Mnogi još ne znaju čak ni šta tamo tačno piše, ni šta zakon zapravo sve omogućava. Propuštaju kad neke pretpostavke koje lako stvoriti pa da opet obezbede neki efekat iz tog zakona, ali kažem, ajde da ne duljimo, dakle da podsjetim ja samo u nekim osnovnim crtama na to, a posle u skladu s onim što smo se dogovorili da pokušamo da razgovaramo. Čini mi se da je to bolje. Dakle, nema sad svrhe da vas onako akademski uvodim u istoriju donošenja, uslova pod kojim je donet i tako dalje, zakon o slobodnom pristupu informacijama, ne znam, znači ono što je činjenica, dakle to je da ga imamo i da imamo nekakvu instituciju koja je zadužena da ga štiti, dakle koje možete da se obratite u slučaju da ste se odlučili da pokušate da konzumirate prava iz tog zakona, a neko vas u tome ometa na način koji vi ne doživljavate kao legitiman, kao legalan i koji doživljavate kao ograničavanje vaših prava. Dakle, ono što je karakteristično za zakon o slobodnom pristupu informacijama, to je da on u osnovi zapravo nije medijski zakon. To nije zakon koji je pisan radi novinara i radi medija, to je zakon koji je pisan radi građana. Dakle, za vas iz medija on je, kako bih rekao, prvo prilično komplikovan, a drugo prilično spor. Kod novinara ja to dobro znam, kad im date prvorazrednu informaciju danas, oni kažu šteta što nije juče data, a kamoli kad vam neko kaže dakle da po zakonu morate čekati 15 dana da vam neko, sve u nekim specijalnim kraćim rokovima koji se redko koristi, dakle da vam neko da ono što ste tražili. To izgleda jako sporo, ali verujte mi, nije. Ja mislim da vi imate bar dva dobra razloga da se obavezno koristite tim zakonom kad god možete. Prvi je, dakle, nije svako novinarstvo, kako bih rekao, dnevno. I ne svodi se svako novinarstvo samo na prosto prenošenje činjenica. Postoji ono što zovemo istraživačko novinarstvo koje je ozbiljnije, pretencioznije, koje, kako bih rekao, koristi i za autora i za one koji to konzumiraju. Za tako jedno novinarstvo 15 dana, naravno, ne mora da bude dug rok ako vodi to neke informacije koja je ozbiljna, koja je bitna, koja je pretpostavka analitičkog pristupa i sl. Prema tome, dakle, to je prva kontroverzna stvar. Taj rok od 15 dana, nemojte uvek procenjati da vam se ne isplati da čekate 15 dana. Uvek dobro razmislite šta se može izvući iz tog prava. I drugo, uvek imajte na umu da je vrlo često, ako ne dragocena informacija, ono jako dragocen impuls, ja to stalno naglašavam, jako dragocen trag uskraćivanje. Dakle, činjenica da vam neko ne da na ovaj ili onaj način nešto što je po logici stvari zanimljivo za javnost, samo po sebi je informacija od prvorazrednog značaja i upućuje na traganje za razlozima uskraćivanja. Meni je zaista, i to sad uporno ponavljam, ta dugogodišnja praksa u kojoj sam taj poriv za informaciju u više navrata potvrdila, dakle, da svaki put, ne, možda preterujem kad kažem svaki, ali da ne dopustimo često, dakle, kad se suoči sa situacijom u kojoj neko nekom građaninu ili novinaru ne da nešto što na prvi pogled deluje kao iracionalno, dakle ne da iz iracionalnih razloga ili bar meni tako izgleda, da su po pravilu iza vrlo racionalni razlozi. Dakle, i veoma često, i to je zaista nervirajući kako kao društvo zabadamo glavu, kako zapravo odgovorni zadaju glavu pred tom činjenicom, dakle kako propuštaju da ispitaju razlog te iracionalnosti. Ja se sećam famoznih puteva Srbije i te priče koja je počela da se odvija u kancelariji poverenika i dakle razloga, zamislite neko od vas traži podatak o tome koliko je automobila prošlo kroz naplatnu rampu na autoputu i neko vam ne da taj podatak i kaže da je tajna.
Pa sama ta činjenica je valjda dovoljno bila da, da angažuje sve resurse da vidimo šta je. Mi danas tog čovjeka hapsimo, uzimamo mu nekih 7 stanova i tako dalje i tako dalje. Poverenik je dakle pre 5 godina rekao, ne, to je besmisleno, kako to može biti tajno, nije to nikakva mudrost i nije bi trebala nikakva posebna pamet i nisam morao da tražim uporište u međunarodnim standardima, pretpostavljam da bi svako od nas u nemom mjestu rekao, pa Bogu, kako možda bude tajna koliko je automobila prošla kroz NATO rampu državnog preduzeća. Može da bude tajna, razume se ako suočeno sa audiovizualnim zapisom koje je napravio na sreću ili na žalost, ne neko ko je novinar, neko neko ko je go amater, a da je novinar bilo bi skoro za kandidaturu za Pulitzera, za ne. Sad je bilo, i tema je bila novinarska, i način je bio novinarski, i sredstvo, kamera je novinarsko sredstvo, je, samo novinara nije bilo. Šalim se, bilo vas je u nekim drugim situacijama i to je dobro, ali govorim, dakle, kako je moguće da takva situacija u kojoj neko prodaje javnosti takvu glupost, odnosno lišava javnost prava da nešto sazna s takvim glupim obrazloženjem, kako je moguće da ona ne privlači pažnju? I kako je moguće da čak kad neke vaše kolege eto, krenu tim tragom pa dođu u kabinet čovjeka, budu izbačeni iz kabineta i da to izbačivanje bude otprilike propraćeno rečima, vi se krijete iza leđa onog korumpiranog idiota, to je bilo na moju adresu. Pa ni to ne prevuče pažnju. Da li me razumete o čemu pričam? Dakle, svako uskraćivanje informacije, onda kad je ona predmet na prvi pogled očigledno legitimnog zahtjeva je informacija koja bi novinari trebalo da znaju. Dakle, možda treba napustiti jednu temu, ali pisati o toj drugoj. To je samo po sebi tema. Ne znam da li znate, recimo, evo, također, smo, isto je predmet sudskog postupka, dakle, jedno od retkih povjerenikovih rješenja koje je ostalo godinama neizvršeno, bilo je također nešto što je prosto neshvatljivo. Dakle, traži, opet, nažalost, ne novinar, nego nekakva nevladina organizacija, traži, onda kad je već počela priča o tome, i to opet zaslugom jednog insajdera iz Železnica Srbije, dakle, traži dokument o naravci onih famoznih šarenih kompozicija iz Švedske. I sad, pazite, neko državno preduzeće kupilo nekakve vozove u inostranstvo, platilo to, šta ima tu da bude taj? Nisu kupovali nuklearne projektile interkontinentalne, nego vozove. I odjednom, i to vrlo interesantna priča, zašto vam govorim da je to bila jako zanimljiva. Dakle, oni traže dokument koji govori, dakle, koji sadrži informacije o kupovini tih vozova. I ne dobije. Žale se povjereniku, povjerenik zatraži razjašnjenje, oni ćute, povjerenik donese rješenje u kojem im naloži da stave tražiocu na informacije na raspolaganju dokument o kupovini. I dobijaju vrlo brzo, oni postupaju po nalogu povjerenika i obavještavaju tražioca da ne postoji dokument o kupovini. I sad ja se tu na prvi pogled zaprepastim, a onda shvatim da sam se suočio sa sofisticiranim pravnicima. Ne postoji, Bože moj, u kupovini, zato što nije kupovina, nego je leasing. Zamislite kakva je to pristup. I naravno, koribujem rešenje, pa kažem ugovor o kupoprodaji ili bilo koji ugovor koji sadrži trag pravnog posla na osnovu koga su nabavljene, nakon toga prestaje bilo kakva komunikacija i ne daje se nikakav dokument. I sad, bazite, de facto je bilo već tada javna tajna da je jedno državno preduzeće ušlo u nabavku nekakve skupe opreme, kakva jesu železničke kompozicije, polovne, dobro polovne, nije to nikakva sramota, mislim, za siromašnu zemlju pogotovo, ali odlučilo je da to kupi bez tendera. Drugi nadležni državni organ je upozorio upravo za javne nabavke s kojom ste razgovarali malo prije, upozorio da je to nezakonito, da ne mogu trošiti milijone evra bez tendera, oni ignorišu to upozorio. Pa zbog hitnosti. Doduše, potraje će to godinu i nešto, ali je bilo hitno. Vidjet ćemo poslije šta je bilo hitno. Onda ovaj, ne samo što ne poslušaju upravo za javne nabavke, nego što ne poslušaju ni sami sebe. Dakle, doneli su, upravni odbor je donao odluku da će uraditi to što će uraditi i za pare koje su predviđene. Čini mi se za 4 miliona eura. Nemojte me držati za reč, dakle, bili su milijone eura u pitanju. A onda probiju i tu proporciju i potroše 800.000 eura više. Znate zašto potroši? Možda neko od vas zna. Potroši zato što je angažovan posrednik. Sad pazite, vi danas, kad bi se mi ovdje dogovorili da probamo da rekonstruišemo priču i dali, recimo, elektronski oglas o tome da mi ovdje hoćemo da kupimo neku polovnu železničku kompoziciju, sva je prilika da bi elektronskom poštom dobili nekoliko dobrih ponuda. Jer to krša polovnog železničkog ima po cijeloj Evropi koliko god hoće. Da li je dobro ovdje angažovan posrednik?
i posrednik naravno naplatio svoje usluge. Dobro uradio posao, pa naplatio usluge. Boga mi, mislim da su koštale oko 800.000 evra posredničke usluge, što je i nominalno i u procentu strašan novac. Ono što je bilo zanimljivo, što će se otkriti kasnije, opet 3 ili 4 godine kasnije, kad je pohapšena jedna garnitura direktora, izvedena pred sud, pa i njima uzimaju stanove i tako dalje, i ostalo je, i što je zapravo najzanimljivije u celoj toj priči, i što je čini savršeno originalno, onako opet po mom shvatanju strašno zanimljivo za novinare, je to da se posrednik pre tog dobro uređenog posla nikada nije bavio posredovanjem u oblasti železnice. Nikada. Jedino čim se bavio, to je bila ženska modna garderoba. I dakle, zašto sam ovo rekao, sam vam ponovo, uvek imajte na umu, razmislite uvek dobro, dakle, da li je činjenica da vam neko ne daje informaciju možda zanimljivija od informacije koju inače ne daje? Naravno, ne sugerišem incident, ne mislim da zakon treba da okrećemo na galačke, treba da pođemo od pretpostavke da gradimo jedno društvo u kome je normalno da novinari traže od nekog koji ima javni novac ili javnu funkciju da da informaciju u kome ovaj to normalno daje. To bi bila logična pretpostavka. Ali vam ponovo kažem, zaista mušari, kažem, kao lovački jer ja sad mogu da prognoziram, neću sad da vam kažem jer bi bila uznemiravanje javnosti, ali sad mogu da kažem da će za jedno 10 meseci, šta bi će biti još jedna afera. Uzmite pološaljive, ja se često takvičim s vama, pa često i pišem, bloger sam i volim da sam na blogu. Uzmite, pa pogledajte to ako vas ne mrzi, na mom blogu na B92, jedan post pod nazivom Ima li vakcina neke veze sa zdravljem? Verovali ili ne? Dakle, pre 2 godine ili koliko, dakle, na traženje jednog vašeg, ovaj put, vašeg kolege, odgovor Torlaka i Batuta, dakle, na traženje koje se nije odnosilo na vakcinu zbog koje su sad popsili, ali jeste na opšte vakcine koje se nabavljaju za imunizaciju stanovništva, kojim je tražio na informaciju o tome ko, kako, pod kojim uslovima nabavlja, kupuje i tako dalje, ovaj vakcine vredne 100 miliona dinara, dobio je naučno fantastičan odgovor. Ja sam se stvarno oduševio. Dobio je odgovor da tražene informacije nisu, da se ne odnose na zdravlje stanovništva i da ne predstavljaju informacije od javnog značaja. E sad zamislite, nabavka vakcina se ne odnosi na zdravlje stanovništva, a činjenica da je potrošeno ne znam koliko miliona nije informacija. I ništa. Nalog poverenika i tako dalje, jedan od instituta je sa docom dao te podatke i tako dalje, i tako dalje, ali vam ponovo govorim, dakle, ovaj, svaki put je u iracionalnom iskraćivanju informacija prilično osnovano potražiti nešto veoma racionalno za to. Veoma racionalno i veoma nelegitimno. Šta je drugi problem i drugo ozbiljno ograničenje kad ste vi novinari u pitanju, a opet, kako bih rekao, i pozitivna referenca, zavisi od aspekta posmatranja. Dakle, mnogi ne znaju da predmet ovog zakona koji poverenik štiti nije bilo kakva informacija. Nije čak ni bilo kakva informacija od javnog značaja. Bitno svojstvo, dakle, informacije na koju se može pretendovati po ovom zakonu je da je ona opredmećena, da je ona sadržana u nekom dokumentu. To je bitan sastavni zakonski, deo zakonske definicije i to prostor vaše pretenzije bitno ograničava. Dakle, ne možete vi na osnovu ovog zakona tražiti da vam ministar, predsjednik opštine, gradonačelnik, direktor da mišljenje, stav ili ocenu. Osim u varijanti da je to već učinio i da je to predmet nekog dokumenta. Iako je nekad sasvim normalno, dakle, iako je vaš zahtev zapravo potpuno legitiman sa stanovišta zaštite interesa javnosti, iako javnost to ima pravo da zna, vi ga ne možete na to natrati ovim zakonom, niti ga poverenik na to može obavezati. Dakle, samo u varijanti u kojoj, dakle, to ostaje predmet, kako bi rekao, političke kulture, odgovornosti prema javnosti i slično to, i predmet takve vrste odgovornosti, ali nije predmet pravne odgovornosti. Dakle, ne možemo nikog natrati da napravi dokument koga nema. Ne možemo to učiniti čak ni onda kada bi on taj dokument zapravo morao da ima. Ja sam se suočavao sa situacijama i to bi takođe trebalo da bude krajnje indikativno. Dakle, onog trenutka kad poverenik obustavi postupak, zbog toga što, dakle, na zahtev novinara neki organ vlasti nije dao finansijske dokumente koje novinar tražio uz obrazloženje da ne postoji, kada poverenik, jer jedino to može uvek ponovi u zahtevu izjašnjenje, proverite to pažljivo. Pa mi to ponovo potvrdite, ono trenutka kad neko napiše i potpiše da ne postoji dokument, na primer, kako je potrošeno 1 milion maraka za adaptaciju hale Pionir, ja moram obustaviti postupak. Ali bi to valjda treba da bude predmet interesovanja neke druge organe.
u normalno organizovanoj zemlji, dakle to je prvorazredna informacija od javnog značaja i onda umesto poverenika nastupa tužilaštvo, policija i ostali, pa da ustanovi, naravno, moguće da postoji legitiman razlog, bio požar, izgorila arhiva, šta ja znam, bila provala, pa neko opljačkao arhivu i odneo, ali onda opet treba da postoji neki logičan trag. Da, bila je provala i neko je opljačkao arhivu, pa smo od povoda toga podneli krivičnu prijavu policiji, konstatovali šta je pokradeno i tako dalje i tako dalje. Šta hoću da vam kažem, dakle, to jeste namjera. Dakle, možete tražiti samo opredmećenu informaciju. Pri čemu vodite računa da ne bismo suviše suzili predmet pretenzija, dokument je sve. Svaki predmet je dokument, nije samo ovaj dokument. Pod dokumentom, bar poverenik srpski tako tumači, ne zato što sam ja to nešto slobodno kreirao, nego zato što je to standard u uporednom pravu, podrazumevamo i hard disk, i compact disk, i film, i svaki, dakle, sve što može da bude nosač informacije. Ako postoji, predmet je vašeg legitimnog interesovanja. I, kako da vam kažem, koristite se tim. Ponavljam, dokument je čudo. Dokument je čudo. Kod nas u medijima, nažalost, i to je posledica i ove katastrofalne ekonomske situacije i vaše bukvalne borbe za opstanak i jezive međusobne konkurencije i situacije da je taj uticaj na medije koji je prestao da bude, ili u najvećem broju slučaja prestao da bude vulgaran, dakle, ne prati se više policijom, pendrekom, batinama, nema razloga za to, ali ima mnogo okolnosti, dakle, koje omogućavaju direktan ili indirektan uticaj na to šta vi i kako vi pišete. Pojavit će se ovih dana jedan izveštaj Saveta za borbu protiv korupcije, ja sam imao priliku da ga pročitam, i u kome Savet otvara nekoliko, po mom značaju, fundamentalne pitanje. Oni kandiduju za raspravu i možemo mi o činjenicama na koje Savet ukazuje imati različito mišljenje, možemo i videti na različite načine, ali ono pitanja koje će tim povodom da se otvore, bez sumnje, stoje. Šta hoću da vam kažem? Kad kažem dokument, kad govorim o vašem pravu na dokument, jedno od upornih insistiranja poverenika je zapravo da što više dokumenta vlast mora da ponudi javnosti na proaktivne osnovi. Dakle, da nije varijanta u tome da Predrag Blagojević ili Željko Bodrožić moraju da pišu zahtev, pa da čekaju 15. dan, pa da dobiju dokument koji su tražili, ili još gore varijante da ga ne dobiju, pa da se žale povereniku, pa da poverenik to šalje izjašnjenje, pa da im onda naloži, pa da onda oni dobiju. Dakle, najbolja varijanta je da oni to zatraže i da dobiju u razumnom roku od 2-3 dana, jer zakon kaže odmah. I odmah je zaista odmah. Zašto bi čekao i 2-3 dana, ako, a hvala Bogu, i mi smo do to stigli, makar sa velikim zaostatkom, većina dokumenta kojim organi vlasti raspolažu postoji u elektronskoj formi. Onda je odmah sent tu. To je odmah, nije ni 3 dana odmah, mada se mi oduševimo kad je 3 dana. A zašto bi bilo i 3? Dakle, treba menjati to stanje svesti. Imate isto, dakle, imate fantastične primjera građanske upornosti. O tome ću malo ispričati, nije nažalost novinarski, ali ima sjajni primjera, dakle, građanske upornosti koji nateraju da se malo privedu pameti. Ali šta hoću da vam kažem? Dakle, zašto ja insistiram, dakle, na proaktivno vidljivim informacije? I zašto je poverenik, dakle, u putstvu koje je donao u skladu sa svojim zakonskim ovlašćenjima, napisao organima vlasti, šta sve mora da bude u informatoru radu, koji mora da bude ažuran na nivou od mjesec dana? Kada bismo mi to imali, a to je stvar na kojoj insistiram, ali nemam jednu bitnu polugu, dakle nemam mogućnost ni da kažnjavam, ni da pokrećem prekršajne postupke. To je još uvek u rukama izvršne vlasti, ona je tu krajnje neažurna i zapravo glavno sredstvo kojim se ja koristim, vi ste to primetili, to ste vi. A ko kontroliše da li ono objavljaju informatore i kako ide procedura, znači ne objavljaju? Ja kontrolišem, dakle ja kontrolišem, ali to radim jednom godišnje, kad izveštavam skupštinu, dakle ja ne mogu sa šakom ljudi da čuvam kinesku granicu. Dakle, informatora bi trebalo da bude nekoliko hiljada i trebali bi da budu ažurni mesečno i ja ih kontrolišem preko izveštaja. Dakle, stigne izveštaj Predraga Blagojevića, predsjednika gradonačelnika Niša, u kome stoji da on ima objavljen informator, ali da i tako dalje, tako dalje, moji ljudi tada prilikom izveštaja to kontrolišu. Međutim, postoji, u zakonu piše, postoji ministarstvo koje vrši nadzor nad primjenom zakona i to je primjena zakona. Dakle, i to je primjena zakona. U zakonu piše da je informator obavezan, poverenik je utvrdio šta je sadržina informatora, valjda bi upravni inspektor sada ministarstva za državnu upravu, jer smo zato prebacili nadzor tamo opet na inicijativu poverenika, pošto je 4 godine nadzor bio u rukama ministarstva za kulturu i informisanje, koje je za nadzor nad 11.000 obveznika ovog zakona imalo slovo i broj jednog čoveka.
koji naravno mislim, nije mogao da služi ni kao fikus, dakle jednostavno ta je strana potpuno zapostavljena. I samo čestim pristupom u javnosti, kritičkim observacijama, pritiskom na pokretanje prekršajnih postupaka i vašom podrškom, ja sam uspevao da ta pitanja držim stalno otvorenim. I hvala Bogu, informatora ima neuporedivo više nego nekad. Prve godine je samo poverenik ima informatora. Od svih organa vlasti, danas ima stotine, ima jako dobri, da se razumemo. Da ostavimo, dakle, vaše pravo da budete kritični u svakom trenutku, ali pogledajte informator radu Narodne skupštine. I setite se kako je komunikacija s Narodnom skupštinom i pristup njegovim informacijama izgleda pre 3 godine. Uđite sad na sajt Narodne skupštine i pogledajte informator i vidjet ćete, dakle, užasnu količinu informacija za koje pre 2 godine nije padalo na pamet nikom da pita. Bukvalno, naročito financijski, i to je jako dobro. To naravno ne znači da ja sad tvrdim da je, recimo, novac koji je potrošen sa efektom koji smo mi želeli. Ali barem vidimo i koliko je potrošeno i kako je potrošeno, možemo da kontrolišemo da li je praćeno poštovane osnovi itd. itd. I nije Skupština jedina, ja namjerno navodim, jer je to jako autoritativno, bar bi morao biti jako autoritativan organ. A kako može jedan takav organ da ima takav informator, onda se to po logici stvari mnogo pre očekuje od organa izvršne vlasti. Cijela smisao zakona o slobodnom pristupu informacijama u cijelom svijetu, prvi osnovni smisao je kontrola izvršne vlasti. Tek sekundarno zakonodavne, pravosudne i ostalo. Jer je kod izvršne vlasti glavna moć i glavni novac. I vi svi znate, na kraju krajeva, onaj najčešći predmet vašeg interesovanja. Dakle, na tome uporno insistiram i sad pazite, to je dakle ta varijanta. Ne zovete, naravno, ne zovete predsjednika opštine, pa se javi da biste ga pitali kolika je plata njega, njegovih zamenika i njegovih pomoćnika, nego uđete lepo na internet, da vidite. A ako funkcionišemo kao normalno društvo, dakle, taj informator mora biti ažuran najdalje mjesec dana unazad. Javno objavljivanje dokumenta, a to jeste javno objavljivanje dokumenta, bi moralo da ima sankciju za slučaj da je reč o netačnoj, sad, javno objavljivanje takvog dokumenta je falsifikat. To je falsifikat službene isprave. Dakle, zato bi se mogli ići u zatvor čak i do 5 godina. I tu atmosferu mi treba da gradimo. Ja vam kažem, stalno pišite o tome. Hvalite one, makar vam bili nesimpatični, makar u nizu drugih aspekata svog djelovanja ne zaslužuju uvale. Hvalite onog koji igraju poštenu igru. Ti koji imaju takav informator, oni bar igraju poštenu igru. To da li je ta igra prava, da li je ona u interesu nas kao društva, to je posebno pitanje. A prema onima koji to nemaju, nastupite kao prema nekom ko vas krade. Dakle, vi po zakonu imate pravo da platu poverenika za informacije nađete na njegovoj internet prezentaciji. Ako je nema tamo, on je vas umjesto, dakle, pošto vam je urednik dao zadatak, umjesto da jednim klikom rešite taj problem, naterao da jurcate njegovog šefa kabineta, koji je naravno na sastanku i koji će vam se javiti, pa zovete drugi put, ma on će vam se sigurno javiti, pa pošto se približava kraj radnog vremena, vi pustite neku poruku, pa dobijete nikakav neljubazan odgovor, pa dobijete, ne, ne, dođite, šef kabineta će vam se javiti sutra, pa vam se onda on javi sutra, pa kaže, pošaljite mi to pismeno, možete i na mail, kaže vam velikodušno i tako da. Zašto biste to? Ili u goroj varijanti gazate po blatu ili snegu, idete i jurite da biste dobili neku, ja sam slučajno rekao platu, ali neku od obilja informacija za koje smo, dakle, zakonom ove zemlje i propisima ove zemlje utvrdili da moraju biti internet rezultati. O tome pišite kao da vam neko krade. I ljudi stvarno vam krade. Onog trenutka, dakle, kad vam neko ne da nešto što vam je dužan dati, a od toga zavisi kvalitet vašeg posla, treba to biti u liniji vaše egzistencije, onda krade. Da ne pričamo o ovim drugim apstraktnijima, nimalo manje bitnim stvarima, a to je da vi to ne radite iz čega. Da vi to radite kao novinar. Dakle, da mediji i novinari u demokratskom društvu imaju nekakvu funkciju koja se ne svodi na puko prenošenje vesti, nego i na uspostavljanje neke atmosfere, daj Bože, demokratske, normalne atmosfere u kojoj se zakoni poštuju, u kome je sve dobro obavešteno, u kome građani svoje odluke, na primjer političke u izboru ove ili one stranke, donose na bazi činjenica. Jer znaju, jer mogu i kod vas da pročite i da vide na informatoru, onaj bre, Šavić mnogo lepo priča, ali jako loše radi. Pogleda, uporedi, vi objavite dokument na prvoj i drugoj strani itd. Prema tome, borite se za to vaše pravo. Ne samo žalba na poverenika. Ja vam uvek kažem isto, apropo ovog roka itd. Često se dešava, naravno, da je vama priča pa sve. Niste dobili informaciju, vozo vas je organ vlasti 15 dana, sad još treba da pišete meni žalbu pa da čekate mjesec dana ili duže, ja novinare do duše držim kao privilegovane konzumente, jer sa šakom ljudi ne mogu, ogromna je količina zahtjeva koje poverenik prima, a drugo jezivo se komplikuje stvar na ovom drugom frontu, na frontu zaštite podataka, šalim se i to postaje. Ja ću vam reći,
zamislite kako to izgleda i kakvi su to organi vlasti i kako mi pokušavamo da gradimo te mehanizme. Ja sam juče, evo vam ilustracija, juče je povodom jednog delikatnog slučaja koji će takođe može biti kandidat za jednu od afera, vidjet ćemo da je Bože da ne bude. Dakle, povodom žalbe Saveta za borbu protiv korupcije protiv jednog drugog važnog državnog organa, doživio sledeću situaciju. Dakle, Savet za borbu protiv korupcije, Vlada Republike Srbije, tako se zove, zatraži nekakve dokumente od nekog organa vlasti. I pa stole mu ne da. U jeku ove naše žestoke borbe protiv korupcije. Ne da sa vladinom Savetu za borbu protiv korupcije. I sad pazite, i to se dešava ne jednom. Skandalozna činjenica, dakle, da je u više desetina slučaja Savet za borbu protiv korupcije do dokumenata dolazio uz pomoć poverenika za informaciju i na osnovu njegovog naloga. I sad zamislite vi, ako Savet za borbu protiv korupcije kao jedini instrument da dođe do nekih dokumenta ima onaj koji ne da je za vas rezervisan, nego rezervisan za bilo koju Katu Kubatić, za najobičnije građane i nema nikakav drugi instrument, gde smo mi? Ali na stranu to, dakle sad Savet za borbu protiv korupcije, videli su šta i vrlo često i pišu žalbe i eto tako rešavaju problem. Ja lično mislim da je to nedopustivo. Moj češki kolega je svoje vremeno odbio, ja sam sećam, ja sam bio u toj dilemi, kad mi se žali administrativni odbor Narodne skupštine. Sam mislim da je najjače, odbor najjačeg državnog tela žali se poverenika za informacije zato što ne može da dobije podatke o platama direktora državnih preduzeća. Samo po sebi karikature. Imao sam ideju, ali sam mislio da ne bi bila dobro shvaćena i da bi bila kontraproduktivna, koju ima moj češki kolega koji je spravo. On je odbio da postupi to tako žalbe. Rekao, nemojte, molim vas, da karikiram ove stvari. Ja rešavam žalbe građana i novinara. I ovo zakon za organe vlasti, valjda postoje neki drugi principi komunikacije između organe vlasti, neki prioritetni, neki principi istog cilja. I naravno da je on bio u pravu, a ne ja. Ali naravno da sam ja odbio da postupi toj žalbi, ja mislim da mi ni danas ne bi znali koliko se to pravi. O tome se radi. I sad, da se mi vratimo na temu. I dakle, Savet za žalbu, organ vlasti ne da te informacije, Savet za žalbu, ja zatražim izjašnjenje od organa vlasti i dobio bi juče jedno zanimljivo pismo. Potpuno legitimno pismo, ja ga razumem, razumem i ljude koji su ga pisali. Ali 12 advokata, neke znam, jake, nešto je jako dobro plaća. 12 advokata se potpisuje, staje iza pisma, dakle, svog klijenta u kome traži status umešača u tom postupku. Dakle, jedno strano preduzeće koje je subjekt posla koji je predmet interesovanja Saveta za borbu protiv korupcije s punim pravom, gospodin, ja to ne mogu dovesti u pitanje, ja ću priznati status stranke u postupku, traži da se umeša u postupak. Kaže, ti su spisi puni poslovni tajni njihovog klijenta, to ne može biti predmet interesovanja javnosti itd. itd. I sad pazite, u jednom jedinom predmetu meni se suprotstavlja 12 sposobnih, vešti, jako dobro plaćeni ljudi. To je mnogo više nego što ja imam referenata u sektoru za slobodu pristupu informacije. A imam još 11.000 predmeta. Takva je, mi aparate gradimo ovaj državi. I ne kukam, pokušavam samo da vam ilustrujem koja će još gomila problema tu da se otvara. Jer pazite, njihov zahtjev je legitiman. I ja sam potpuno siguran da je tako. Dakle, sasvim je sigurno da u tom spisu ima mnogo informacija koje ne mora da zna srpska javnost, koje jesu poslovna tajna njihovog klijenta. Ali je takođe sasvim sigurno da ne može poslovna tajna njihovog klijenta da bude sve što njihov klijent kaže. Odnosno, čak i kad njihov klijent prethodno to utvrdio kao poslovnu tajnu, ne može to ostati tajna za srpsku javnost, recimo ako je bitan uslov posla. Ne može poslovna tajna da bude to da li je vlasnik kompanije Željko Bodrožić zaista položio kauciju ili nije položio kauciju. Da bi učestvovao na... Ne može poslovna tajna da bude ništa što je uslov, dakle, posla. Što je unapred objavljeni posla. Ali naravno, to su fine distinkcije, to treba razvojiti, to će biti izuzetno komplikovan postupak. Može i biti sve više takve. Sve više takve. A ja u ovom trenutku imam, ponovo vam kažem, dakle, 2200 aktivni predmet. Kad ne bi dobio ni jednu žalbu u narednih 5 meseci, to bi bilo više nego dovoljno. A dobijamo ih 400 do 500 mesečno.
i sve su teže i sve su komplikovane. I ponovo vam kažem, i naročito se otvara, i to je opet, naravno, ali nije tema današnjeg razgovora, to je opet tema za vas, novinare, jako zanimljiva, taj drugi front ove institucije, ta zaštita podataka o ličnosti. Dakle, ne znam da li vi znate, ali recimo, i moji inspektori su bili na terenu i sad je otvoren isto jedan kompleksan predmet u kome ću ja morati tražiti angažman stručnih ljudi. Ljudi koji nisu pravnici, kad kažem stručni, mislim na stručne druge svrte. Dakle, ako neko dođe na ideju da, recimo, zaposleni u domu zdravlja u jednom velikom srpskom gradu, svoj dolazak na posao potvrđuju ostavljanjem biometrijskih tragova, dakle, otiskom prsta. Pa se građani zbog toga nađu za prepaštenje, pa napišu žalbu povereniku, pa ja pošaljem inspektore da provere to, pa oni na kraju vrate se ovolikom dokumentacijom i o nabavci te opreme i o kvalitetu te opreme i sa tezom da to zapravo više nije odsek prsta, da je to odsek prsta samo u trenutku prikupljanja, ali da je to zapravo postalo algoritam koji nije bio biometrijski dokument, element koji vas ne identifikuje. Onda ja to naravno moram da proverim. Ali sa ovom ekipom, ne zato što je malobrojna, nego što sam ja bio prisiljen da biram prvo razne pravnike, naravno nisam kompetentan da to proveravam, pa mi sad treba i novac i ljudi da se bavim takve stvari. Usput mi vlada, naravno, skrati budžet. Ne samo meni, to je također jedna tema za ove antikorupcijske kurse, tako. Ne znam da li ste pričali o tome da je u ovom poslednjem rebalansu budžeta da su na stranu, da li je to problem. Problem je što se mene tiče bio više metodologija izrade budžeta nego efekt. Ali stravična je poruka, znate li kome su najviše skresane budžete? Bez konkurencije državnom revizoru, koga je napadaju sa svih strana da neće da radi svoj posao, preko 30%. Onda povereniku za informacije i onda agenciji za borbu protiv korupcije. A sva ministarstva su dobila povećanje. No, na stranu to. Dakle, ja vama kandidujem nekoliko stvari. Nemojte da dozvolite da vas ta i relativna i apsolutna sporost mehanizma sadržanog u zakonu o slobodnom pristupu informacijama desite baš. Koristite se tim svakako. Čak vam ponovo kažem. Najiste snage da napišete žalbu i onda kad je pa sve stane. Kada je potpuno jasno da to više nije interesantno, da urednik to neće ni prihvatiti, da javnost već iz druge izbore, da tema više nije tema. Napišite žalbu da biste njima pokazali da ćete se uvek kada se uskrate u pravu žaliti. Jer, znate kako, dragi moji, pomera se ta stvar. Ja vam prvo kažem, uz ogromnu pomoć upravo medija i javnosti, isteraćemo mi neke stvari. Evo danas me zove jedna vaša koleginica i kaže kako ja ocenjujem vladinu odluku da pokrene prekršajne postupke protiv funkcionera koji ne izvršavaju odluke povjerenika. Sad zavisite, to je vest. Kako ja ocenjujem odluku vlade da poštuje zakon. Dakle, da uradi nešto što je po zakonu obavezno, jer piše da su odluke povjerenika konačno i obavezujuće i da je nepostupanje po odluci povjerenika prekršaj. Ali i to je postala vest. Međutim, ne nekad. Ali to se dešava. Ja ću reći, godinama su moji saradnici trošili svoje vreme, koga inače imaju malo, smo malo groja, da bismo nadležno ministarstvo proslađivali slučajeve za koje smo mi znali. A pazite, slučajevi za koje povjerenik zna, to je samo mali deo prekršaja zakona. Dakle, ja znam za one slučajeve kad bi se vi ili građani žalite i tada često u postupku utvrdim po nekoliko prekršaja u istom slučaju i znam za neke prekršaje koji proizađu iz izveštaja koje dobijem jednom godišnje radi pripreme izveštaja koji sam ja dužan godišnjeg da podnesem parlamentu. Ali znate koliko hiljada slučajeva ljudi kažu, pa dobro, neću se žaliti. Koliko puta se vi niste žalili, potpuno svesni toga da vam je uskratio informaciju koju je dužan. Dakle, a to jeste prekršaj. I takvi je prekršaja bezbroj. Kako god bilo, dakle, moji su ljudi prosledili nekoliko hiljada pripremljeni, obrađeni, kompletirani predmete sa svim elementima za pokretanje prekršajnog postupka. Jer povjerenik nema ovlašćenja da, ne samo da vodi prekršajni postupak i izriče kazne, kako recimo ovlašćenje ima moja slovenačka koleginica. I koja naravno rešava sve. Jer ja ponovo kažem, nije ideja u tome da se nasvodno kažnjava. Ideja u tome da svakom bude jasno da se za prekršaj zakona odgovara. I ako egzemplarno na samom početku primene zakona to učinite nespornim, nemate potrebe postati mnogo kažnjavanja. Uopšte. Način na koji mi implementiramo zakone dovodi nas u situaciju da su milioni, hiljade prekršaja itd. Ako ste čvrsto rešili da primenite zakon, i ako dakle prvi slučajevi kršenja budu egzemplarno kažnjeni, i ako pritom još naročito izaberete, što ja pokušavam da radim najodgovorniji, dakle ako ne jurite preduzetnike po Mrčevcima ili Veloj Palanci, nego ministre, onda ima šansi da vam kazne uopšte neće trebati ili će vam jako nekako trebati.
Dakle, ali kao što vidite, eto, pojavila se vest. Jednom reču, mi ćemo doći u situaciju da ljudi odgovaraju za kršenje zakona, da odgovaraju sve intenzivnije i intenzivnije, a onda da to eto postane i normalno. Kad to bude tako, sam kvalitet će biti, primjena će biti kvalitetnija, to jeste u vašem interesu. Ja vam ponovo kažem, uzmite, nađite snage, znam da imate i, posla, i problema i posla. Pogledajte, nađite snage, vidite šta bi, kada bi bilo pripremljeno, kada bi sve to bilo u skladu sa uputstvom povjerenika, šta biste vi sve mogli naći na internet prezentacijama organa vlasti. I kako bi vam pisanje i život izgledao? I drugo, kako bi srpska javnost bila ovašta? Što je valjda zajednički zadatak svih nas. Kako god bilo, kažem, želite se da im pokažete da ste rešili da ćete u tome istrajati. Ja ću vam sad ću vam ispričati jedan primjer, nasmijem sam se, to je zaista onako paradigma svega što se dešava u ovoj zemlji, gomila problema, uključujući, dakle, elektronski svijet u kome živimo, odnos, vlast, građanin, upornost o kojoj sam pričao, ljudska prava i tako da. Dakle, dobijem prvi dan žalbu, izuzetna gospođa građanka, isto nije vaša koleginica, kaže, i u prilog ovako, kaže, dana tog i tog, poslala sam agenciji, direkciji za, ili upravo za restituciju, direkciju za restituciju, zahtjev za slobodan pristup informacijama i nabrajam. Zatražila nekoliko informacija, sve se uglavnom tiču zapravo povraćaja imovine verskim zajednicama. I cijela priča se odnosi zapravo na kompleks zakona o restituciji i ovu pitavinu koja je nastala, potrebe da se menja taj stari zakon koji je crkva dao zapravo mnogo više prava nego građanima i tako dalje i tako dalje. I sad tu ispliva gomila. Znači, žena postavlja par zahtjeva, čak je nebitno kakvi, ali evo, ilustrosti koji, elektronski putem, adresu direkcije, ne dobija nikakav. Ona ponavlja isti zahtjev nekog dana kasnije, ne dobija nikakav. Ponavlja treći put i ne dobija nikakav. Četvrti put im piše i kaže da mori odgovor elektronski, bez odlaganja, da želi da učestvuje u javnoj raspravi o zakonu o restituciji koji se u tom trenutku pojavio i da zbog toga moli da to više ne ide ni poštom, nego da konačno to dostave elektronski putem, i sad, pazite, tada dobija odgovor. I dobija odgovor ako je jedan baš ako ledeno birokratski, dreserski odgovor. Dobija odgovor, ne viđi. Kaže, gospođo, vaši su zahtjevi bili prosleđeni Predragu Blagoviću, koji je bio lice ovlašćeno za postupanje po zahtjevu slobodnom pristupu informacijama, ali više nije. Pa je poslednje prosleđeno meni, jer ja sam lice ovlašćeno za postupanje po zahtjevu, pa vam ja sad kažem. Podnesite mi pismeni zahtjev, ili dođite u direkciju da mi podnesete zahtjev usmeno na zapisnik i tražene informacije ćete dobiti istog dana. Sve ste taj mentalni sklop, tu potrebu za takvom vrstom komunikacije. Želim ponovi zahtev, on njoj odgovori da svi su zupa koje oni primenjuju striktno i tako dalje, upravni postupak se pokreće pismenim podneskom i tako dalje, I sad pazite, kad bi terali mak na konac, mogli bi prepoznati neke tragove osnovanosti u tom stavu. Ono što, međutim, potpuno jasno, ovaj zakon ne slijedi logiku zakona. Drugo, u ovom zakonu su utvrđeni obavezni elementi zahtjeva. Svoj ručni potpis nije obavezni. Dakle, zahtjev koji govori svako ima pravo, zakon koji govori svako ima pravo i ne traži svoj ručni potpis, očigledno potpuno relativizuje tu ultrakonzervativnu odredbu zakona upravnog postupka koja je pisana verovatno u austro-ugarskom vremenu, pa posle prepisivana u par naših socijalističkih zakona, pa ostalo. Ja naravno, ja sve elektronske podneske tretiram kao legitimne, povereniku se žalba može izjaviti elektronski, a ja vaš zahtjev podnes bilo kom organu vlasti u elektronskoj formi tretiram kao elektronski, samo upozoravam, dakle, na to da tu može postati problem dokazivanja. Dakle, u tom smislu vi morate voditi računa, dakle, da ako je bilo elektronske komunikacije, možete dokazati, dakle, da je ostvarena i da postoje sve druge pretpostavke za vođenje postupka. Ali, kako god bilo, ja sam pre godinu i po dana, baš zbog toga, i na svom sajtu objavio načelni stav te vrste pojedine i rekao da je zahtjev podnet elektronskim putem legitiman, da će poverenik priznati njegovu legitimu i tako dalje i da sam u više rešenja koje sam donato uradio. I sad pazite, građanka otpisuje tom učenom činovniku i piše mu
uz pominjanje par nekih međunarodnih standarda i međunarodnih dokumenta, još da i srpski povjerenik ima potreban načelan stav, da ga je objavio na svoj internet prezentaciji i daje mu link. Pazite, ne organ vlasti građanki, nego građanka organu vlasti. Nekoliko dana, evo danas tu mi je ta poruka, stiže mi poruka, sad sam iskinuo sa mnom maila, gospođa BB me obaveštava da odustaje od žalbe u delu u kome je pretendovala na informacije, budući da je izgleda edukovani čelnik u kapira, da je dobila traženje. Ali ne odustaje u delu u kome traži da se protiv njega pokrene prekršajni postupak i tako dalje i tako dalje. E sad, zamislite koliko paradoksa, zar nije priča da se naješi. Ali ajde, ja potroših vreme, mi smo rekli da ćemo malo da razgovaramo. Mislim da je tako bolje. Izvolite. Da živim, da drh piše od želje, da me napadaš. Nije, htio sam još juče prekriče da vam pošaljem jedan mail vezano za predlog zakona o poslovnoj tajni. Da. Ako ne grešim, mi trenutno nemamo zakon koji definiše poslovnu tajnu. Pa imamo taj predlog zakona. Ne, ali nemamo zakon. Nemamo, nikad ga nismo. Ovo je prvi put. Jes. I vidim da iščitavao sam, ali ja nisam pravnik, da. Tako da prosto, htio sam, zanimalo me vaše mišljenje, nisam vidio da ste se vi oglašavali po tom pitanju. Ja se nisam oglašao iz prostog razloga, zato što on uređuje odnose u segmentu koji meni nije zanimljiv. Dakle, to uređuje tajne, ne organe vlasti. Mi imamo zakon o tajnosti podataka Srbije koji uređuje klasifikaciju dokumenta koji kreiraju organi vlasti. Ja za privatna preduzeća inače nisam nadležan, tako da me to kako će oni kreirati svoje tajne ne zanima previše. Zanima me, naravno, i... Ovo će se odnositi, znači, samo na privatna preduzeća? Absolutno. Imamo zakon o tajnosti podataka koji se odnosi... Ne, odnosit će se on i na javno. Ali ja sam njih u više navrata upozorio. Dakle, čak i državna tajna, dokument klasifikovan po zakonu tajnosti podataka koji nosi najveću oznaku poverljivosti, dakle, nosi stepen poverljivosti državna tajna, nije sam po sebi automatski nedostupan javnosti. Ako mi novinar Predrag Blagojević podnese žalbu i kaže, gospodine Šaviću, ja vama kažem da su oni oznakom državna tajna označili korupcionašku, stavili državna tajna na broj podatak o broju automobila koji su prešli kroz rampu, ja ću, pošto izvršim uvid u taj dokument, narediti da se skine i da se stavi na raspolaganje javnosti, jer imam to. Ali lavovski, to će biti zanimljivo u jednoj drugoj, u jednoj drugoj pitanju, vidim koju sam ja dotakao. Dakle, dokument koji se ti kao vlasnik privatne kompanije u nekakvom poslu s državom, koji si ti označio kao poslovnu tajnu i u nekom poslu s državom dao državnom organu. A Željko kao novinar traga za tragom tih posla, pa ispolje pretenzije u odnosu na taj dokument. Tad to postaje zanimljivo. I zato sam vam malo pre rekao, ja mislim da maksimalno treba obožavati interese privatne kompanije. Na sličan način, ne u toj meri i s tim intenzitetom, kao i interes privatnosti fizičke lice, ali ne bez limita. A ne bez limita. Dakle, ko hoće u posao sa državom, ko hoće da zarađuje javni novac, ko će isplati iz budžeta, taj mora da računa s tim da su te tajne koje on markirao samom tom činjenicom relativizirane. Vi se sećate mog spora sa tadašnjim ministrom za infrastrukturu, on je ceo autoput proglasio za tajnu. To je bilo u sferi naučne fantastike. I sad pazite, to se dešava u zemlji koja je donela zakon o slobodnom pristupu informacije. To se dešava u zemlji koja je ratifikovala Arhušku konvenciju. Sad, pazite, vi da zaboravite da imamo zakon o slobodnom pristupu. Vi sa stanovišta Arhuške konvencije, da kad biste rekli u Danskoj nekom, znate šta, mi ćemo da pravimo autoput, ali vi građani, ne smijete da znate kuda će onda proći. To bi bilo doživljeno kao nešto neverovatno. Jer pored ostalog je pravo građana ne samo iz financijski, nego iz ekološki, estetski, socijalni i drugi razloga da to znamo. A da ne pričamo o tome, naravno, da niko nije ludi, da svi znamo da je reći da je tajna autoputa, trase autoputa, tajna da je to tako dragocen podatak koji se da tako komercijalizovati. Dakle, ako ga imamo samo mi u ovoj sobi, završili smo karijeru. Svi radimo mesec dana i idemo u penziju. Potpuno besmisleno. Dakle, tužna je cena hektara vojvođanske zemlje, ako ga kupujemo za njivu, je li tako? Ali ako će tu proći autoputić, pa još ako je predviđena neka benzinska pumpa, kupimo ga za koju tisuću i prodamo ga za koji milion i završili smo posao, nije to nikakva mudrost i nemoj da se pravimo ludi. I tu isto bilo, ponovo vam kažem, ne verujem, jeste sećate objašnjenje? Kaže, prvo, bilo je, ne može da ovo, pa kad ja objasnim da može, onda ne može zbog ovog, pa te... Onda se pojavilo objašnjenje, kaže, to je autorsko delo
ove advokatske kancelarije, neke američke, i oni ne daju. Ja sam rekao da ću se složiti, ali samo pod uslovom ako je u stihovima napisan ovaj ugovor da priznam da autorsko, to zamislite vi to. Ali je bila takve tvari. To je kod nas isto predsjednik opštine i načelnik iz arbitarskog vremena, isto su ugovor o izgradnji deponije proglasili autorskim delom. Ja ću vam prvo reći, bilo je slučaj, i pazite, i nije uvek, naravno, nije uvek korupcija iza. Ima mnogo neznanja, ima inercije loše. Bilo je, što su rafinerija, potencijalna rafinerija nafte u Smederevu je bila tajna. Kad sam rekao, man ljudi, kad sam isto tajna, skinuli su dokumente i ispostavili se da nije to što su svi spravo sumnjali. Jer ja vam prvo kažem, kad neko uporno ne da informaciju, neka se to dešava iz bezobrazluka, iz inata, vi ste to ostavili u svoj koži. Imate funkcionere koji vas nema, koji vas maltretiraju, ne zato što im je problem da daju tu informaciju. Da li bi je nekom drugom, ali ne daju je van. Ovaj često napravi problem koga ne. I onda na kraju kraja prestane da bude bitno da li problem objektivno postoji ne. Kad neko dovoljno dugo krije neku informaciju, vi imate skandal, makar ga u suštini i ne. Cilj je, koliko ja razumem, da mi uz pomoć ovih informatora Vidite, ono što ja vama govorim, što ja vama preporučujem, nema. Pazite, ja sam javni funkcionar. Nemojte vi mene da slušate što vi govorite. Dakle, ja sam vas zamolio da to tretirate kao temu i pokušam da vam apsolviram zašto mislim da je to u vašem interesu. Dakle, ljudi, tretirajte to kao da vam neko uskraćuje neku stvar koja vam treba za egzistenciju. To se u normalnom životu kaže krađa, tako. Dakle, ja sam dužan da vam nešto dam, piše u zakonu, čak je lepo precizirao neki povjerenik tamo šta sve sam dužan da vam dam i ja vam to ne dam. Ili vam ne dam na način koji je vama pogodniji, lakši, konforniji 10 puta, nego da me vučete za ruka, da me pišete, da me zivkate, da pišite o tome. I ponovno vam kažem, pišite i o pozitivnim primjerima i pišite o svakom delu i uskraću i žalite se naravno. Žalite se, pa ćemo da tražimo pokretanje prekršajnog postupka, pa da svi zajedno gradimo, kako bi rekao, jedan mehanizam koji je i antikoruptivni, i demokratski, i u svakom pogledu, kako bi rekao, koristan. A za moj posao ne brini. Što kažem, smanjuje obim posla povjerenika i vaša... Vidi, ja nešto kažem, u normalnoj zemlji je ideal svakog povjerenika za pristup informacijama. I sve češće i zašto podataka ličnosti, jer je to trend koji je u svetu sve prisutniji da se objedinjuje. Inače su mnogim zemljama to dva organa i dva funkcionera, onda po pravilu krvavo zavađena. Dakle, da se zaštita podataka o ličnosti, cilj je dakle svakog takvog povjerenika da ovde deluje samo izuzetno. Samo u situacijama kad su problemi stvarno delikatni su postiti. Evo ovaj o kome sam govorio. Da me razumeš. Sa 10-12 advokata i slično, da zaista i druga strana pokazuje gomilu stvari koje bi mogle biti legitimne. Dakle, treba tražiti neko fino prilagođene mere. A ne sad da ja treba da odlučim o tome da li javnost Srbije treba da zna od koga smo i za koje pare kupili vakcine. Pa treba poverenik da kaže da treba da zna. Zamisli, imali smo dilemu da li treba da zna. Dakle, ideal je u tom segmentu. Slobode pristupa informacijama, svesti taj posao, dakle, samo na te ekscesne, delikatne, sofisticirane stvari, a jačati, jer će to biti drama, ljudi, u oblasti zaštite podataka ličnosti, to je potpuno, to je takva, u toj meri neuređena oblast da je to tragikomično. Tragikomično, ja sam gledao pre neki dan, papir poslala neka naša vlada, ja sam dao mišljenje, dakle, jer oni su ušli u taj postupak, mi još nismo ni ušli u taj postupak, dakle, postupak evaluacije albanijske države, u vezi s primjenom i inkorporiranja evropskih standarda zaštite podataka ličnosti. Oni su ispred nas. Oni su ispred nas. To je, pazite, vi imate zakon koji je divan, evropski, naravno, nije ga pokažete evropski poslodavac, nije, nije vam preterujem, ali liči ono, te evropske ima osnovne standarde razrađene, i sad piše tu, znate, podaci o nacionalnoj pripadnosti, religijskoj pripadnosti, političkom opredeljenju, seksualnoj orijentaciji, zdravstveni podaci, itd., su naročito osetljivi podaci i njima se obezbeđuje poseban način tretiranja, zaštite, sjajno zvuči, a tako nema primjer, evropski standard. Onda, sledeća odredba istog tog člana kaže način ostvarivanja zaštite i tako dalje, ali uređuje se uredbom vlade Srbije. I uredba vlade Srbije, evo, 3 godine docni i pored bezbroj upozorenja povjerenika, što je javno, i pored nekoliko pisama i ministrima i predsjedniku vlade i tako dalje. Jednom reču, imate na posebnu zaštitu način ostvarivanja podataka koja je čista fikcija.
kako možemo da znamo da li imamo posebnu zaštitu ili nema ako ne znamo kako ona izgleda. I vi vidite tu gomila stvari, otvara se gomila pitanja. To su opet sve teme za nas. Priča o popisu je otvorena. Dakle, ko od vas veruje da u ovoj zemlji živi 85% pravoslavaca, 10% katolika, 5% muslima, odnosno da u ovoj zemlji nema nijedan ateist? Šta će nema takav podatak? Kome služi takav podatak? Kom državnom organu služi i kome služi da ga novine prenesu bez katastrofičnog komentara? Kome to treba? Potpuno, to je zaluđivanje javnosti. Ali pazite, da sad ide popis i meni se neki obraćaju, ja nemam osnova da intervenišem tamo kad moram. Intervenišem sam u situacijama kad su recimo tamo da je otvoreno pitanje ovih popisivača i instruktora. Pa izmeta sumnja da neko tu regrutuje robusno partijske kadrove, ja sam naravno rekao da podaci o tome ko je popisivač i ko je instruktor ne mogu da budu tajni. Ne mogu i da građani treba da se uvere u to da to nije partijski posao ili da potvrde sumnje da to jeste partijski posao, sasvim sve jedno, da imaju pravo da znaju to i ja to i jesam. Ali naravno, kad su oni počeli da objavljuju neke podatke koji pored ostalog imaju i vaš matični broj, da sam rekao da to potpuno bezmesti. I da to jeste ozbiljno zadiranje u privatnosti, da to intervenisuje i to je otvoreno. I to je verovatno bila posledica neznanja, odsustva edukacije i tako dalje. Ali vi sad imate priču, sve češće se javljaju građani, to može biti. Kod popisa je sva sreća u tome, znate što, bar sa stanovišta zaštite podataka, to je obrada podataka koja se relativno brzo završava. Ti podaci po logici stvari treba vrlo brzo da postanu anonimizirani, sumarni, statistički, i da se kao takvi koriste, a ovi individualni se unište. Dakle, da se svi mi odjednom pretvorimo u jednu masu koja govori o ovim procentima, a daj Bože neki tačan način, ne ovako, pa malo to sam govorio. Međutim, pazite, imate tu famoznu priču, znači to se tim podatak. Imate priču da zakon kaže, u skladu sa Ustavom, da niste dužni, da niko od nas nije dužan da se izjašnjava o nacionalnoj ili verskoj pripadnosti. I da obrazac u upisu mora da se drži to upozorenje. Ja sam kontrolisao sadržaj. Zakon dalje kaže, u istom članku, a u vezi s tim podacima, pitanje koje se u obrascu navodi mora da bude otvoreno. Kako zove otvoreno pitanje. To znači, nema varijante, ja vam tu pobrojim 10, pa vi zaokružite jedno, nego vam dajemo otvoreno pitanje. Dakle, dajemo prazne kockice u koje ćete ga pisati u Srbiji, Bošnjak, Muslimana, Hrvat, Slovak, Jugosloven, pastafarijanac. Ima rasta, ima i pasta. To su ovi što vole pastu. I tako dalje. I kad čitate zakon i pogledajte obrazac, ok, jeste otvoreno. Ali imate problem jedan, kad malo bolje analizirate tu stvar, dakle, dođemo do toga, ja kažem, gospodine Blagojeviću, vi ste, pa ti kažeš, ne bi ja o tome da se ti jasno. Jel ima trag o tome? Jel ima u upitniku rubrika odbio je da se izjasno, ne želi se izjasno? Ne. Hoćeš li u rubriku, može li se u rubriku nacionalna pripadnost? Odnosno, ja upisivati, ja nisam ništa. Upisuje se pozitivno. Dakle, postoji latentan i ozbiljan rizik, dakle, da će to ostati prazno. Sve što ostane prazno, a nije prđeo bude prekriženo, može biti pokriveno nakon. Šta hoću da izvodim? Imam pitanje, izvinjam se. Nemoj, da kažem tehničko jedno pitanje, imam dilemu zapravo. Analizirajući informator o radu, pošto sam se time bavio u prethodnih nekoliko meseci, osim što većina opština, u Nišu sam uspeo nekako da izguram da svi objavim informator, ali van Niša nemaju da skoro nikom... Dobro, pazi, neke niške opštine imaju čak i vrlo pristrežne, neke. U redu, slažem se, da, kažem, neke, da. Ali evo na primjer grad Niš. Da. Na samom sajtu grada, po zakonu, odnosno po uputstvu za objavljivanje informatora, informator mora da bude objavljen na naslovnoj strani ili na prvoj narednoj, ako je prva strana dobrodošlica, tako. Na naslovnoj strani odmah gradskoj, pošto nema dobrodošlice, nalaze se tri informatora o radu. Jedan je informator o radu gradonačelnika, jedan je informator o radu Skupštine grada, jedan je informator o radu gradskog veća. Da. Nijedan od ta tri, osim što ne sadrže podatke o platama i tako dalje, nema, na primjer, PIB-a. PIB nema podataka o gradu, nema javnih nabavki, nema plana, nema ničega. Da, hoćeš da vidiš da su katastrofalni. Šta si tim povodom pretpostavio? Dalje,
moje pitanje, imam, mislim, generalno nekoliko pitanja. Imam, eto, na primjer, tu tri informatora koji ne sadrže u suštini ništa o gradu. Jer je gradonačelnik rekao, pa to su gradske uprave to rade. Javne nabavke rade gradske uprave. Da skinem plan, ovaj, informator radu gradske uprave, koji je skriven u nekom četvrtom, petom kliku, znači moram otvoriti 4-5 stranica, on i dalje ne sadrži te podatke. Prvo pitanje je, da li bi moglo da bude odvojeno, pošto sam vidio da je predviđena mogućnost da od više državnih organa imaju objedinjen informator, odnosno da jedan ima odvojene. Da li je ovde moguće i da li je to logično, mislim, prosto kako da onda građani to... Ja sam ti ponovo rekao, prvo piše o to, drugo, podnesi prekršajnu prijavu kao oštećen, napravi incident, da ima šta će, ništa sudija, sudija za prekršaj. Za prekršaj. Ti si oštećen, jesi oštećen u lice? Da se osjećaš oštećen u lice? Da. Što je u zakonu prekršaja? Piše da oštećeno lice može pokrenuti prekršajni postupak. Može nadležna organ vlasti, može otpre. Neće, ne piše povereniku pismo, kao jedan istaknuti novinar iz tog kraja, čovek koji leba jede od toga, da se osjećaš prikraćenim i da me obaveštavaš da, ovaj, da taj organ vlasti u Nišu nema informator sačinjen u skladu sa zakonom i da tražiš od mene da preduzmem korak. Pa ćemo da zatražimo izjašnjenje, pa ćemo eventualno da im damo nalog, pa ćemo mi prekršajni prijavimo. Pazi, govorim ti, to je tako sporo, teško i slično, ali drugčije nikako ne može. Zato ja molim vašu pomoć. A ti i mene pritisni. Dakle, obavesti me, ja ne mogu znati, shvatim, nema teorije da ja mogu s ovom šakom ljudi da zatvorim taj prostor, zato me i drže s ovom šakom ljudi. Ali ako vi pišete o tome, ako me upozoravate, ako mi eksplicitno pokreneš postupak, ako ti zatražiš u mene da preduzmem odgovarajuće mere i opišeš mi u čemu je prekršaj, ja ću, radit ćemo to. Radit ćemo to, pogotovo, pazi, nije Niš malo mesto, Niš je za Srbiju važan grad, mislim, to je... Ne, a drugo pitanje, drugo pitanje koje se tiče informatora. Drugo pitanje koje se tiče informatora opet, znači, naslovnoj strani piše informator radu gradonačelnika. Kada kliknemo na tu stranicu, otvara se druga stranica gde postoji informator o radu gradonačelnika, koji u stvari nije informator ovaj zakonski. E, Peđa, ajde da se ne zamrva, nego je neko džubo. Pa dakle, imao si ti ministarstvo za kapitalne investicije koje imalo čak dva informatora. A loba kad klikneš to dugme što tikeš piše under construction. Ne, niste... Pišeš mi o nečem što nije informator. Informator je ono što je sačinjeno u skladu s pozivom. Hoću kažem, ovo, oni nazivaju publikaciju koju izdaju informator. Pa nije informator, znači gledam nije, ja im uporno govorim. Informator je dokument, a ne propagandni materijal. Hoću kažem, da li to sve... Nije informator, lepo, nastavljeni povereni koji se bili... Nije, informator je ono što piše u zakonu i u putu poverenika. Sve drugo mogu da zovu informator, ali nije. Dakle, taj organ nema i protokola. Sve i da ga je nazvao, a pogotovo što ga nije čak ni nazvao. Ne, hoću da kažem da ima dve stvari. Jedno informator, ono što je zakon propisao. Vidi da se mi razumemo. Mene je baš briga kako izgledaju sajtovi državnih organa. To mene savršeno ne zanima. Izgledaju, po ovom mišljenju, neukusno. Puni su fotografija, šefovski vesti o tome gde sam ja bio, šta sam radio i tako dalje, a malo oni informacija koje bi trebali da ponudimo vama i javnosti. Osim kad su super apelati. Da li me razumeš? Ali mene to ne zanima. Ja se ne bavim web prezentacijama državnih organa ni organa vlasti, osim u ovom delu. Dakle, mene su napali kad sam propisao da informator, jer u prvoj verziji zakona nije bilo da se on elektronski objavi. Pa kad sam ja u pucu napisao sam objavio elektronski, on će ovaj Šabić prekoračio ovo će. Sam rekao, man, ljudi 21. veka, ako neće se objavio elektronski, zašto ovo se objavio? O tome se radi. Znaš, prema tome šta su oni, kako ovaj, on mora da ima na svojoj zvaničnoj web prezentaciji ili na nekoj web prezentaciji, jer je siromašan skroman, onda ja kod tebe, pošto ja ne mogu, mora imati informator o radu, govorim da to idem na obliku, onakav kakav je predviđen zakonom i sa sadržnom koje je predviđeno posao. To je informator o radu, sve drugo nije. I ti ćeš me o tome obavesti, ako ti to pravi problem u životu, kao novinar ili građaninu, i ja ću nastaviti da ti povodom nešto uraditi. Nema na čemu i nemoj da se zavaljujemo, pričamo stvarno. Kori, ja vam ponovo kažem, nisam ja ovaj, nikakav folirant, glavna snaga te institucije koju sam eto uspio da napravim je činjenica da sam imao neobičajnu snažnu podršku meni. Retkost je to, ljudi, i vi i ja dobro znam. Čak i meni je jako teško, dakle, da u medijima koji me nekad podržavaju, u nekim medijima koji me nekad čak i nekritički podržavaju, čak i meni je jako teško da otvorim neke teme. I vi i ja znamo zašto. Dalje.
nisam ovdje bio toliko neinteresantan. Ako ovi mene zovu, tako da možemo da sedimo još, mene će, ovaj, osim ako ste se umorili, ceo dan. Ovo dan je bilo jako Ja ti ponovo kažem, dakle, ja mogu da odgovaram za ono što radim i odgovaram za to ciframa. Dakle, ljudi, pričam, niko ovo ne piše, dakle, niste ovdje novinari, ovdje smo kolege na nekom edukativnom razgovoru, pa da ne bude da se hvali. Ja sam prvi 7 mjeseci radio bez jednog saradnika, a do 2009. sa 5 ljudi. To je lavina, to je potpuno, sada je taj broj tragikomičan i ponovo mene je zahvatao od ove zaštite podataka. To je još uvek, kako bih rekao, tema ljudima strana, fujne, u ovoj zemlji je godina to, privatnost i slično zanima. Pa šta mene briga, sam pošten čovjek, nek me prisluškuju, to je gotovo tipičan novin. Nemam ja što da krijem. Ovaj, i tako dalje. To kad se otvori, to će biti ekstrazio. Ali ovako, kažem ti, ja se osjećam zatrpan i drugo problemi su sve složeni, stižu, kažem ti, ta priča, 12 advokata potpisalo podnesak. Znam i trojicu, četvoricu, jako skupi, jako dobro. Neko ko je to angažovao, da će da se bori žestoko. A to znači da ja ne mogu da sečem ko pečenje ne pamam. Da ako odlučim protiv njih, to mora da bude apsolvirano bez prekorni. Znaš? Tako da je to je bukvalno ovaj jedini način. Znači, kažem ti, ovaj, i to jesu teme. Dakle, rekao sam, kako je moguće da se u jeku borbe protiv korupcije, videli ste, pap se ovo, da, smanjuje budžete antikorupcijskih institucija. Jako dobro, zato što je ono što napredujemo, jer ti isti radikali nisu sprdali se s nama kad god smo nešto tražili. A, promenio sam odnos. Opoziciju šalju vama promenio sam redovno, ne samo to, nego sada i u opštinama, nema i više puna kojima se na vlast, nije to više kako je bio. Da. Pa, kvalitativno drugčiji odnos. Ima čak i sjajni opština. Dakle, učimo se, svi se učimo, super. I to je priča, dakle, ovo nije ideološka priča. To je priča o poštenoj igri. Hajde da utvrdimo minimum pravila. Vi se borite za ovo, ja za ovo, a vi za to. Ali pod ovim uslovima. Nema ništa ispod žita, nema ovo se zna, ovo se ne zna. Dakle, svaki dinar koji si potrošio ja, potrošio ti, to Željko mora da se vidi. Pa oni nek cene ko je pametno trošio, ko je rasipao, ko nije i tako. Nisu vaši građani tako glupi da to ne mogu da razumiju. Dakle, prva sljedeća strana, to je priča o medijima. To je veliko je pitanje, mislim, koliko se ovo društvo s tim, evo, čak i u ovom kontekstu koji vam je iskreno, evo, vi ste vidjeli nova medijska strategija, pa kritike iz Evrope, pa neću u to da se petljam, inače mi zameraju da se petljamo svašta i da, ali ja sad vas pitam, nastavno to, evo, vi ste pristalice 6 javnih servisa, a vi ste protivnici 6 javnih servisa. I da zaboravimo tu priču, da uopšte ne raspravljamo o tome da li su vaši ili vaši argumenti bolji. Ja vas pitam, ko će to da plaća? Jel uopšte neko razmišlja o tome ko će da plati 6 javnih servisa? Ne, ali odakle? Ali mi ćemo da plaćamo. O tome se radi. Mi ćemo da plaćamo i u tom svetu treba gledati tu. Pa ne može RTS, zvali vi njega javnim servisom ili ne, on stavljen u poziciju belog medveda, dakle sa mehanizmom, izvanredno efikasni mehanizam za naplatu. Pa ne može da naplati 40% onog što mu građani podavnicima duguju. Šta ćemo da radimo s ovim? Jedini odgovor, ako želimo da opstanu, dakle, napravili smo 6 servisa, to je to što hoćemo, to je dobro, to je davati budžetski novac. Vi znate koja je ta poruka. Sad ćete vi da budete nezavisni novinari, ja ću da vas plaćam. I pisat ćete sigurno o meni jako loše i kritično. Ne, ali ovaj, jako, ja sam učitelj, to je javno, ja vam razpijem. Oni čak se uopšte ne kriju da neće to biti redno. Oni otvoreno kažu, već ćete vlade, pa kada vi imate, kaže, u Britaniji se ovaj kronizm sam se koncentravaju vlast. Jeste, ali mislim, zove vas na pozor, pa ne znam kada. Ako to čine osvog trošku. Ne, mislim,
ne, slažem se. Ja kao privatni pogodan... No, ono što, podržavate mene jedino i gotovo. I trošite silne pare na reklamu Poverenika i niko ne može ništa. To može da bude neukusno, to može da bude sa nekog stanovišta neki novinarski standard da ne prihvatljivo, ali ne može vam niko ništa. I to može i sa... Ja, ja. O, jasno. A man, ne. Oni su više, ne su ni na sakritu, da... Sad ćemo uđeti pare. Mi smo bili... Ne, pa ja ću vam reći, pazite ljudi. Dakle, nije to priča za pocijenjivanje. Vi imate situaciju u kojoj, recimo, Poverenik za informacije, dakle, jedna ustanova prilično prisutna u javnom životu, očigledno piše, radi, nekad, ja znam, meni je Tijanić rekao, kad je čuo koliko imam ljudi, rekao da izvinu, da vam, jebo, pa ti sa šakom ljudi terorišeš celu Srbiju. Ja mislim da imam bar 10 puta više. Dakle, to je jedna percepcija mog rada, ali na stranu to, govorim vam, dakle, potrošio sam, recimo, u jednoj godini, pa oko 500.000 evra, za sve što sam radio, uključujući plate mojih saradnika, izdavačku delatnost, sve, čak i par svečanih ručaka za strance koji su dolazili ovde za 28. septembar i tako dalje, dakle, i malo luksuza, sve, nešto jače od 500.000 evra. Vi imate kampanje nekih naših ministarstva u kojima jedan bilbord košta više. Šta to znači? Šta to znači? Mi imamo zakon o javnim nabavkama koji kaže kada se u grani vlasti mogu oglašavati na komercijalnoj osnovi. Precizan zakon i piše. Je li tako? I kako je moguće onda da desetine miliona evra idu u neke kampanje koje građani nekad malo često doživljavaju kao reklame? A sve i da nisu reklame, dakle, ako nisu zakonite, ne bismo rekli da se odvije. A odvije se na naše oči. I ponovam kažem, to je priča koja će izazvati mnoge lomove. Možete vi biti stravično profesionalni, pošten, odličan novinar i stravično profesionalni vrhunski urednik. Kad ja dođem vama i kažem u redu, onda ja više neću to trošiti kod vas, vi odete u redakciju i ponovim je jasno da je to otkaz. Tako? I u tom kontekstu treba gledati i na vašu ulogu u borbi protiv korupcije i na ostale stvari. Samo bih hteo jednu informaciju da iznesem. Ne znam koliko ste i vi upoznati i uopšte kolege sa tom informacijom. Možda neko jeste, ja sam sasvim slučajno to saznao. Medijska produkcija je izuzeta od javnih nabavki. Postoje neko mišljenje Ministarstva financija kojim se medijska produkcija izuzima od javnih nabavki. I konkretno to sam saznao kada sam vidio da grad Niš ima potpisan ugovor na 12 miliona godišnje sa Narodnim novinama za izradu dnevnog informatora o radu. Ali ne. Da. Pa ovo... Dnevno informatora... Moraš i obavestu, to je vrhunska stvar. Milion dinara mesečno. Info biro, sve ostale televizije Niške, bukvalno svi mediji, imaju na konto tog mišljenja Ministarstva financija potpisan ugovor o medijskom praćenju, o promociji i tako dalje. Na konto priče da to nije javna nabavka i toga nigde nema, ništa nigde nije moralo prođe nikakvu proceduru. Vidi, ja ću ti reći jednu stvar. Mi imamo to iskustvo iskušice i sledeće. Oni su našli član u zakonu javne nabavke gde su radio i televizijske produkcije izuzete javne nabavke. Sve je to u redu. Standard, međutim, nije tako da su nas... Ali sve i da je tako. To omogućava... A bukom zakon je to? Omogućava bežanje od kontrole koja je utvrđena mehanizmom zakona o javnim nabavkama. Ali ne je drugo. Dobro, znači nije javna nabavka i ja ne moram imati ni tender, ni tako dalje, tako dalje. Ali to uopšte ne znači da nisam dužan da pokažem račun. Ni slučajno. A drugo, imamo zakon o oglašavanju. Dakle, ja mogu da budem kod tebe, kao što rekao sam, zastupljen, ne znam koliko vremena, ali ne smijem to da plaćam. Zna se kad smijem da plaćam. E, tu imam samo dopunu ovo što ste promenili kod oglašavanja, što zapravo se grad svakodnevno oglašava u Narodnim novinama i pošto sam ja tražio da se u stvari tu raspiše javna nabavka, da se grad ne bi, zašto grad plaća jednu mediju, a ne raspiše javnu nabavku, pa daj, možda ću ja da se prijavim. Ja sam dobio informaciju, u stvari grad ne plaća to, da je to besplatno, to je poklon Narodnih novina, a Narodne novine dobiju 12 miliona dinara bez javne nabavke na konto... To je poklon grada.
Ne, ali hoću da kažem, to ide pred javne nabavke. I na taj način se izbjegava onda komercijalna stvar što je oglašavanje. Prosto ukazujem samo na jedan... Jasan si potpuno, to je samo jedan od vidova da se to uradi. Ali ponovo kažem, ako ništa drugo, sve da privatimo i to ingeniozno rješenje iz zakona o javnim nabavkama i da privatimo da to nije oglašavanje, nego je medijska produkcija, opet ne može biti sporno da taj trag tog novca mora biti jak. Recite nam kako ste dobili taj poklon i kako ste dali poklon, da vidimo i tako dalje, i tako dalje. Naravno. Da li ste imali neki zahtjev građana da u uvidu način na koji RTS kao javni servis troši pare budžetskih? Kako da ne? Ne građani, nego pa davale. I tu je bilo puno incidenta. Vi se sećate, bio žestok sukob. Pa znam da je bilo nešto. Imate između mene i generalnog direktora vezan za sa izveštaj, pa da on, to je isto bilo bez presedana. Pa da, je o Eurosongu. E, pa hoću da ja kažem nešto. Malo pre smo počeli, počeli smo tu priču tako. Dakle, kad vam neko ne da neki dokument koji po logici stvari mora da vam da, to bi moralo da bude jako zanimljivo. Dakle, sad pa dođe Predrag Blagojević iz Južne Vesti i zatraži finansijski izveštaj u organizovanju neke velike javne manifestacije. Je li ima tu išta sporno, to bilo ko možda prepozna bilo šta nelegitimno, nelegalno? I odjedan to postane incident. Incident u kome čak dođe do svađe između državnog povjerenika i direktora javnog servisa, odnosno u kome direktor javnog servisa napada povjerenika, zato što je dono rešenje u kome kaže dajte javnosti taj. I, i to pađe žestoko. Prvo, direktor javnog servisa da intervju u jednom štamparom mediju kod svog druga, na prvoj strani počne sa vređanjem povjerenika, a onda te večeri u 5 minuta dnevnika javni servis Srbije kao vest par excellence prenese intervju tog štamparog medija. I sad pazite, i povjerenik, ne kao ličnost, nego kao državni organ, usme i reaguje i da javno saopštenje, kao što su to zove neistine, jer su pogrešne interpretirane činjenice, najdirektnije pogrešne. I onda svi mediji u zemlji objave demanti, ali javni servis zna. To je tako. Či to je, elem, šta hoću da vam kažem? I dakle, posle tog silnog natezanja, recite mi meni, jel neko vidio taj izvještaj? Jel neki državni organ usvojio taj izvještaj? Jel postoji nadzorni odbor takve manifestacije? Jeste njih pitali da li su oni usvajali taj izvještaj? Da li me razumete što? Eto, i to je te... Naravno, postoji veliko interesovanje za... I posle par sukoba i kazni koje sam ja izrekao RTS-u i tako dalje, u zadnje vreme nije bilo neki veći problema. Ali je činjenica da stoji jedan broj rešenja iz stare vremena koji nije izvršen. Imam samo jedno pitanje oko sportskih klubova koji se finansiraju recimo iz budžeta grada. Ja. Da li mi tu znači imamo pravo da tražimo znači izveštaje kako su oni potrošili te pare koje su dobili iz budžeta? Tu, kako, tu se sportskim... pravi stalno gužva i to je jedna tipična onako naša srpska gužva. Vidi, zakon kaže dakle da je nesporna nadležnost povjerenika i primjena zakona u odnosu na organe vlasti. Nekim situacijama je potpuno jasno kao organ vlasti, ovo tvoje pitanje je suvišno. Zakon dalje pod organom vlasti podrazumijeva ne samo klasične organe vlasti, nego i preduzeća. Ajde, reći ćeš u redu državna preduzeća, to je prepoznanje, ali kaže i druga pravna lica koja osniva ili finansira u celosti ili pretežno državni organ. I ti misliš na te, ti misliš na sportske klubove koji primaju... U Nišu uglavnom finansiraju iz... Tu je dramatičan problem dokazivanje da li se oni pretežno, dakle nadpolovično ili ne nadpolovično finansiraju. U kom slučaju bi ja prekoračio ovlašćenja ako bi se upustio, dakle, dao nalog subjektu koji se ne. Ali znaš šta tu treba raditi? Tu treba graditi normalnu zemlju. Dakle, onaj ko daje državne pare, javne pare, on mora da traži izveštaj od onog ko daje. Nemojte ni tražiti od sportskih klubova. Tražite od onog ko je dao pare. Znači, ono, izveštaj koji su klubovi napravili... Da li je moguće da niste od FK Šabić tražili izveštaj o tome kako je potrošio pare? Da li je moguće da niste? Da ne. A ako kaže tražili smo, onda kaže lepo, onda mi da. To što su vam dali. Mi moramo općine dati. A ako vam nije, znaš, a ako ste tražili, a nisu vam dali, onda mi recite šta ste preduzeli. Tako da je to put i tu nemamo problem. Ne mogu oni osporiti. Da li ste državne pare, recite nam šta vam je taj objasnio kako je potrošio. Dobro. Onaj ko je dao novac, opština, ministarstvo, šta ja znam. Ne, morali
Ne, ne, pa ja sam ponovo rekao, pa da bolja je informacija, bolja informacija nisu, ne podnosi se izvještaj. To je zanimljiva informacija. Znači ima neko u opštini ko može da da 12 miliona peri i da pera to potroši, da peru niko živ ne pita zašto je potrošio. Pa to je mnogo značajnija informacija nego da je pera eventualno kod kuma potrošio nešto više u kafani. U vezi medija mi smo se vratili na staro dobro zato što smo imali konkurs i u pokrajini, na primjer, imamo dobre konkurse za medije. Ali ja kažem, glavna priča je s čim ćemo se mi to suočiti. Šta god da usvojimo, bilo koje rešenje, ako nemamo koncept tome kako ćemo to finansirati. Pa samo krčak ide na vodu dok se ne razvije. O tome se radi. Nije, ne možemo nastaviti ako sve više građani troše za hranu i o tome se radi. Ima to limit. Iz nekog čupa možete da izvadite onoliko koliko unutra ima, ne više. Zato i kažem. I? Dobro, prijatelji, ako je to, pretpostavljam da ste i vi umorni, radili ste cijeli dan. Kako je izgledalo to sa upravom za javne nabavke, bilo zanimljivo? To je jedna, recimo, institucija koja sebe potpuno osposobila. To su ljudi koji su radili na sebi, ljudi koji su se obučili u evropskim standardima, koji znaju zakon itd. I sad sama činjenica da ćemo na brzu brzinu, ako sam dobro razumio, 1. oktobra dobiti nov zakon o javnim nabavkama, koga još niko nije video, ali već znamo da će ta uprava biti ukinuta, onda je to... Samo da vam pokrenu, pošto ste spominjali ovo otiske prstiju. U Severno-Lanskoj opštini, tamo sam ja živala, u jednoj biblioteci su odlučili da deca koji uzimaju knjige, koji imaju 5 godina, ostavljaju otiske prstiju. Naravno, roditelji su odmah reagovali, ovi su posle izvinjavali, ne, i kao sad su to ukinuli. Nema, bada, ljudima svašta na pamet, mislim da se razumem, ali sam mislite da vi ste sad kape kuvarice i dolazite svako jutro, ostavljate otisak prsta. To je... Biće tu još, danas ćemo onda završiti, izvolite, nismo završili. Ne, sad ne može reći s ovim, ali mi interesuje ovo uzimljenje zenice oka. Ista je to stvar, to je biometrijski podatak, dakle karakterističan, tipičan podatak na osnovu koga se moguće identifikovati. Poslodavac, da se razumemo, u načelu može da obrađuje one podatke na koje je oblačen zakonom, i možda obrađuje i one podatke na koje vi pristanete. Naravno, pogotovo u ovakvim ekonomskim uslovima, to na što ste vi spremni da pristanete, taj prostor se širi, jer vama treba posao i plata, pa ste puno spremni da prihvatite neke uslove koje nekad ne bi prihvatili. Ali čak i tu, dakle, čak i kod formalno, dakle, u skladu sa zakonom pribavljene vaše saglasnosti, vi ste potpisali, ja mislim da je obaveza poverenika da interveniše u slučajima očigledno nesrazmjera. Dakle, potpuno je nonsens. Dakle, ima hiljadu drugih načina da se utvrdi vaša prisutnost na poslu. A ne, ostavljanje otiska prsta. Ja otisak prsta razumem da se traži za ulazak u salu u kojoj se nalazi originalni dokument ratnog plana. Ali baš za dolazak na poslu u zdravstveni centar u Čačku, to je malo mnogo. Vaše poslodavce. A šta ako je fizičko lice? Ma ne, to su, pa pazite, znate čemu se radi. To je isto na talasu ove isto žestoke borbe protiv pranja novca i tako dalje. Mislim, izmistificirano je cela ta priča, taj skup pravila po bankama, šta oni sve traže i koje podatke uzimaju. Bilo je slučajeva, ja sam intervenisao, čak i podatke o nacionalnosti, o političkoj pripadnosti. Zamislite, dođete u banku, on vas pita za političku pripadnost.
Elem, nije, poslao sam ja to upozorenje, raspravili smo to i raspravit ćemo još jednom sadrka, ali dakle oni mnoge stvari podvrgavaju po to kao to je diktat spolja, to je mehanizam za pranje novca. Prvo, naravno da postoje neki uslovi koje moramo prihvatiti, koje je međunarodna zajednica nameće, ali pola od toga to nije. Ili se pogrešno interpretira. Znate, kad vi u normalnom svetu dobijete dokument u kome treba da se izjasnite, pa piše nacionalnosti, potpuno vam je jasno da je to državljanstvo. Tako. A kad vam to daju u Srpskoj banci, 90% naših prosječnih građana shvati da je to nacionalnost. Ako i ne upozorite, on jadnik tako da živi. O tome se radi. Dakle, ima i gomila... gomila... Ma ne, ne, pa ne sme da, ne bi, ne, ne, ja ću vam reći, čak je prvo, odakle, prvo odakle, drugo, po zakonu je zabranjeno ovršiti obradu podataka, osim kad je neophodno, drugčije, osim direktno od lica o čim podatku se radi. Dakle, vi zapravo ne bi ni smeli da dajete tuđe podatke, pošto dati svoje, njegove, bez njegove saglasnosti, ne bi smeli da date svoje da ih imate. Vi možete imati u slučajne pitu svog poslodavca, pa čak i njegov matični broj. Ali s toga formula ne bi smeli. Pa da li vi verujete, recimo, ja sam intervenisao, pa ćemo sad ponovo to, da, jer je ostao komad toga, dakle, to je jedan naš sugrađan iz Beograda, pozorio, njegov sinčić odišao na rehabilitaciju, to je bilo neposredno pre ukidanja opšte vojne oblasti. I to, obrazac. I sad popunjava, dečko od 16 godina popunjava obrazac u kome pored ostalog unosi sve te podatke za svoju sestru, ali uključujući još šta ima od stručne spreme, gde radi, i to, za sestru. Regruta. Možete zamisliti. Mislite vi to stanje? Pa ako beži neka jure, ali mislim, to je... Zdravo, potpuno besmisla, pa što dođe 16-godišnji klinac, koga ćete eventualno pozvati u vojsku za 5 godina. Ta sestra kroz 5 godina neće raditi tu, umeđu vremenu će završiti fakultet, neće biti neudata, nego će biti udata i tako. Potpuna onako jedna birokratska nebuloza, ali to neko uredno čuva, pa onda to slaže, pa onda to neko treba da čuva, pa se onda otvara pitanje kako se to čuva. A pazite, ništa nije benefit. Sad je bilo, juče je bila neka reportaža, pa su me dražili, a još pre godine dana je to bilo. Dakle, ti nije benigna priča da li neko može bez ikakvih problema da uzme fotokopiju lične karte koje neko od vas tražio, a vi ostavili u videoklubu. Praksa je potvrdila da se pomoću fotokopije lične karte može registrovati preduzeće. Pa vam onda prvo ne registrujem preduzeće, pa vam onda zadužim preduzeće. Evo imamo i takve slučajeve prakse. I tako dalje, i tako dalje. Mi jedno, generalno kažem, nemamo jedan izliz za taj kulturni, nemamo predstavu o dimenzijama problema. Svi se prema tome odnose lako će. Predraže, možeš da upotrebiš, ali da zloupotrebiš ne smeš. Izvar. Ja sam čuo da je u okolini Zrenjanina uopšte. Pronađen u njegovom kućnom računaru, kući njegovih, dečja pornografija. I ja sam tražio od policije, i to sam kako ste saznali, da se u njegovom računaru to nalazi, s obzirom čovjek bio sam, to je saopštila policija. Oni su rekli da to je operativni rad. U sudu... Nisu, valjda operativni rad. U sudu... Evo oni da daju naredbu da se neko prislušuje, da se proverava saobraćaj. Kad sam pitao istražnog sudiju koji vodi postupak, kako da ste izdali naredbu, on kaže nismo i mi se čudimo kako je policija to saznala. Imam dva citata. Ja sam tražio izveštaj o tome kako je policija to saznala, oni su proglasili to za tajno narušanje. Ne sećam se da si dobio žalbu. Nisam je video, kad si se žalio? Žalba 20. marta 2017. A to je jedna od ovih 2000. Dakle, to je... To je jedna od ovih. Pitam samo, da li ste možda upoznati? Pa naš, ti moj stav po tome, to će biti, ja sam više puta načelno govorio o tome, to je skandal, mislim, ne potpuno, da kako nema sudskog naloga, pazi, to je ne samo skandal, to je besmislica. Zrda će ga vjerati, ma nije reč o aboliranju, čovjek nije kriv, ne možeš da ga aboliraš dok nije kriv. Kako oni misle da dokažu to krivicu? Pitan te kako misle da je dokažu, kako misle da je dokažu čak i pred našim sudom. Pa ima tamo u tom Nišu dobri advokata, pa reći, molim vas, otkud vam to? Stojite to. Otkud vam te, stojite bre. Neću to da gledam, dok mi ne kažete dakle. Da li me razumeš?
To je čista priča, vrlo često, da, i to je trofej, i to je super, policija je efikasna, izašla u novinama. Treba osuditi čovjek, ne želim ni ja da ga evaliram kao niti ako je stvarno ovaj to radi. Vlade, pitam kako misle to da dokažu. Prvo pitanje odbrane bit će, molim vas, nemojte namahati tim papirima dok nam objasnite otkuda to. Na nastranu to, prvo pitanje odakle? Ste vi to sami pravili ili vam je rekao pomagao? Šalim se, ali ovaj to ne. Na, ima evo vam nalog suda za predstavljanje komunikacije. Eto, tako smo do toga došli. Ali to je jedini suvisao odgovor. Zapravo nije. E pa sad ću ti reći zašto nije. Vidiš, nije zbog toga što, i to je taj spor koji smo otvorio ja, podržano ombudsman, pa smo tako šta tražili ocjenu ustavnosti zakona o elektronskim komunikacijama i tako dalje. To je zbog toga što kod nas neki tvrde da pristup takozvanim zadržanim podacima nije presetanje komunikacije. Dakle, naš ustav je tu jasan i kaže jemči se nepovredivost pisma i drugih sredstava komuniciranja. Od te garancije može se odstupiti samo na osnovu odluke suda. Radi, pa nabraja i razlog. Ali, dakle, samo na osnovu odluke suda. Kod nas je dominantan stav i primenjuje se očigledno, pa je sva je prilika primenjena u tom slučaju, da takozvani zadržani podaci, a to su podaci, dakle, s kim ste vi razgovarali, odakle ste razgovarali, koliko dugo ste razgovarali, na koje sajtove ste ulazili, ko vam je slao SMS poruke, kome ste vi slali SMS poruke, to su takozvani zadržani podaci, to su podaci koji po ovom dubokom ubeđenju, naročito kad su kondenzovani, a ovdje se radi o pravu godinu dana unazad, koje vama govore mnogo više nego jedan telefonski razgovor. Dakle, pazite situaciju, da bi slušao jedan telefonski razgovor Predraga Blagojevića, ja moram imati odobrenje suda. Ali da bi dobio za godinu dana podatke o tome, o ovom o čemu sam vam rekao, ne treba mi. To je potpuni nonsens i ja sam se pozivao i na neke odluke Evropskog suda za ljudska prava iz Strasbura, međutim, naš Ustavni sud, Boga mi je već godinu dana, neće da se izjasni. O to pitanje. Dakle, da li je to... To je problem. Prema tome, mogli su pristupiti koristeći se, dakle, ovim obraćanjem. I pazi, ja ne mogu da im uradim ništa, ja sam da javno govorim, jer su postupili u skladu sa zakonom. Druga je stvar što poverenik Peto Drsko tvrdi da taj zakon nije ustavan, ali zna se ko to mora da potvrdi. I druga je stvar što ja kažem, pa nemojte, evo, ne moramo čekati naš ustavni sud, jer Evropski sud za ljudska prava mi je to rekao u nekoliko slučaja, da to jeste sastavni deo komunikacije i da je obuhvaćeno garancijom. Međutim, tako da su ljudi na zakonit način, iako tvoj sudija ne zna kako, došli. Pao je, oni imaju intenzivnu međunarodnu saradnju, pao je neki Fedofil u Danskoj, Irskoj, neki jači kapitalac, on je pao i njega su uvatili na pravi način. Oni su dobili u policijskoj saradnji podatke da se ti nisi skidao sa njegovog sajta i da si transferisao odgovarajuće materijale i došli su to priče. I onda ti to našli, pa ti zaplenili, pa te natrali da priznaš, jer si ti, Bože moj, prilično neuk i suočen s činjenicom da su to izvukli s tog hard diska, ti si lepo i potpisao i to je priča. Međutim, ja mislim da sa dobrom odbranom to... Znaš. Ne, ti misli da ja njemu učim kako se brani, da nisi samo da kažem da onda tako neko može i mene da prisluškuje. Ne, ne prisluškuje. Samo ti pristupa zadržanim podacima. To je pojent. Znaš, lepo bilo družiti se s vama, prema tome, ajde, nastranu ovo svako, ako mu nešto treba, zna sajt, zna telefone za kontakt, nisam samo ja tamo, tamo je jedna ekipa ljudi koja zna radi svoj posao i koja to doživlja kao obavezu koja je udovoljava. Dakle, zovite sve što vam nije jasno, pitajte, tražite odgovor i nemojte da se ljutite, evo, Predrag se, ja se nadam ne ljuti, jednostavno nemoguće odgovoriti na pravi način. Sramno je bila, ja sam bio došao iskušenje da tražim izmenu zakona i da tražim da se rok produži za rešavanje po žalbama, ali bi to bilo shvaćeno onako potpuno kapitulanski i ali zaista je potpuno nemoguće. Mi smo dobili umeđu vremenu i novu nadležnost ovu u oblasti izvršenja, dakle sad to je opet nova gomila predmeta. Sad kada je Predrag uspeo da dobije ovaj nalog da mu Niški MUP da informaciju ako ima o tome kako je došao i tako dalje, pa Niški MUP neće da izvrši, sada ja Predrag od poverenika, sad su to upisali zakon, traži dozvolu od prinudnog izvršenja. Pa moji ljudi moraju prvo da napišu zaključak od dozvolu izvršenja, to je procedura, pa ja to potpišem, pa dostavim Predragu i drugoj strani. Pa nakon toga, kad uspeo sam naravno da izvršim, bar javljam se za 5 minuta na sastanku, da
nakon toga donesemo, napišu prvo rešenje o kažnjavanju, pa onda drugo rešenje o kažnjavanju, pa sve to s poštom koja ide, vraća se i tako dalje i tako dalje, jezivo komplikuje život, ali eto, pokušavamo nešto da radimo. Ja vam ponovo kažem, najviše vredi kad vi o tome pišu. Najviše vredi. A svi zajedno treba da guramo ove mehanizme i da aktiviramo i da popravljamo. To znači, ja sam ubeđen, ne može. I to se i potvrdilo. Ali na delu. Molim? Pa dobro da vam nešto kažem, ja verovali ili ne, baš da, ja sam protestovao ne zato što su mi skinuli budžet, jer ja opet nisam potrošio pola budžeta, jer nemam ljudi. Znate koja je to situacija? Evo, vi ste povereni za informacije, kako planirate budžet? Po skladu sa obimom posla i planiranim brojem zaposlenih, je li tako? Imate planirani broj zaposlenih, imate saglasnost skupštine, dakle najvišeg zakonodavnog organa, da zaposlite toliko ljudi. Vi isplanirate budžet i očekujete 6 godina da vam vlada da prostor. Vlada vam ne da, vi ne zaposlite ljude, naravno ne potrošite pare, jer ne kupujete ove billboarde i ove kampanje i ostane vam ne potrošiti. Savršeno normalno da vam uzmu ne potrošiti novac, tako. Ja se nisam ni bunio. Bunio sam se zato što me nisu pitali i drugo, zato što su mi bilo perfidno. Nisu skinuli posao, pare sa pozicije plate. Da bi ja rekao red, nego s pozicije materijalnih troškova, pa ne mogu da šaljem inspektore na teren. Da me razumete? Dakle, nikakav problem nije bila svota. To bi lako apsolvirali. A onda, pazite, a onda dođete vi pa mi kažete i sve mi često ljudi pišu sa sve manje simpatije. Pa dobro, gospodine Šaljiću, što vi ne izdajete zgradu? Prvo što sam principijelno bio predstavljen. Jer to je najbolji način da se korumpira. Neko. Drugo što ova država prodaje poslovni prostor stranim bankama, a tera svoje organe vlasti da uzimaju prostor pod kiriju, što je prilično nelogično. I treće, što ne znam da ga izdam, jer ja imam prostor. Meni je vlada dodelila prelepu palatu u Karađorđevoj 48. Meni i omućman. Jedino što je totalno rinirana, nisu nam dali para da je adaptirana. Ali kako ja sad, koji imam divnu zgradu, trde još i da je za njem poslovno. To vam je taj paradoks. I stalno tako.